Жено, ти видиш, ја тражим нешто што ќе да сипам. Evo imaš tanjer, alo, evo imaš tanjer. Al si ti, ba si, da li ja pričam kineski? Evo imaš tanjer, prespi to. Pa ne interesuje me da pričam sa tobom. Alo, hoću džez, ba si ti normalna. Šta ti ja drugo kažem? Evo imaš tanjer, prespi to. Kako tebi nije blam sa 50 godina? Ma šta me je blam, ja hoću džez. Nije me blam, hoću džez, ženska glavo. Devojko, prespi to, da si ti normalna, što ti ja kažem ružno. Sad te ja opsuvam, sam ti rekao nešto ružno. Beži, skloni. Ma neću da se sklonim, hoću džez. Pa sklonit ćeš. Dobro, šta ćeš da radiš? Pa ništa, prespi to. I daj mi džez. Da si ti normalna. Pa nisam. Ja ti kažem, niki sam te psovala, lepo ti kažem, prespi samo to i daj mi džez. Čemu je tvoj problem? Imaš 50 godina, ne znaš lepo ništa kažeš. Molim? Imaš 50 godina, ne znaš ništa lepo da kažeš. Jel? To mi ti kažeš. A šta ti znaš lepo da kažeš? Ništa ne znaš. Šta? Ništa. Pa ništa ne znaš. Ko miš izađeš samo, pojaviš se i pritom ne znaš da kažeš ništa. Nema potrebe da se svađamo, daj mi samo džez. Nema potrebe, ženo, iskoristit ću džezu, opraću, čemu je problem? Opraću i ja, samo prespi to tvoje. Vidiš da te vrtiš sva. Ajde, prespi to. Šete sam ja došla, svađe s ljudima oko džeze, oko ringle, oko rerne. Ovo moguće, ljudi, da se ljudi svađaju oko džeze. Moguće je, ne pravi se palenta, kačamak se ne pravi u tome. To nije predviđeno za to, pored čerpi, koliko ih ima, mogla si lepo oprati i to skuvati. Čaki, čaki. I sad, naravno, to je zagorelo i sad to treba... On je nekad bio moj. Samo bro. Šta je zagorelo? Ženo, ja znam da pravim stvari da ne zagore. Jel? Da, da mešam. Ja sam domaćica. I znaš dobro da mešaš, jel? I to isto, i da umesim sve. I sve poze, dobro. I da napravim talent da ne zagori. Daj mi tu džezu da je operem. Alo. Katastrofa, pa mislim, ne pravi se u tome, kačamak stvar. Ajde, ne pravi se, kačamak u pravu si skloni. Pa naravno da sam u pravu. Pa naravno da sam u pravu. Naravno da sam u pravu. Imaš 50 godina, naravno da si u pravu. Naravno da sam u pravu, bezobrazna si. Šta sam ti ja rekla? Samo da mi daš šest. Ona, ženo, skloni se, bre! Alo, bre, neću da se sklonim, nećeš mi ti naručivati. Alo, bre, skloni se, kako ti nije? Balavica jedna. Kako tebe nije blam? Kako tebe nije blam? Kako? Pa naravno, i treba da te bude blam da se svađaš sa mnom. I treba, i sam starija, bezobrazna si, bezobrazna si, staro, bezobrazna si. Bože, dragi, sa ženom od 50 godina ja se svađam. Bože, ne ti ovo. To kod džeze, to nije fejk. Svađa kod džeze. Ko je pravi svađa kod džeze? Koliko glup moraš biti? Kod džeze se žena svađa. Šta je bilo? Pravila sam palentu u džezi, ali sam lepo pravila da ne zagori, a zato mešam, uzmem i ne zagori. Kaj bič, operam, milion puta sam to radila. Ne bi zauzimala veliku, razumeš vi? Lepo operam, i ona meni pravi pravila. Bože, i kao to nije fejk, šta? A reci mi da li to fejk? Možda i nije. A te nije fejk, brate? I molim te. Rekuva se to u tome. A dobro, trebali se da opere samo tom žicani kraj priče. Pa nije problem u tome, nego ona smatra, ništa je ružno nisam rekla, alo. Niti sam je psovala, niti sam je šta ružno rekla, kažem daj mi džez. Čekaj, ja da kuvam, saj pasu. Ona namera, znaš, ovo kao... Ne razume. Brate, evo ti, Zora, kad me zamoli za nešto ili bilo ko, on me na lep način zamoli, Saška. Ti se odmah dereš, brate, ne znam ko se dere. Ja sam ti rekla samo da se ne kuva. Žezvi to, ženska glava, devojko. Ne, uopšte mi ne normalna. Ne razumem, ej, tražim džezvu, ali ona kaže... Pa ne, ne razumem, šta je? Čemu je problem tvoj, Saro? Ja sam zvezda, išla bi ovde po kući, drala bi se. Ej, ja sam zvezda. A ne razumem, čemu je tvoj problem? Pa ti ne možeš da... Treba da te bude sramota i ne treba da se svađaš sa mnom. Treba da imaš jedno poštovanje. I da se ponašaš normalno. Čuj, ne smije se reći. Ne smije se ništa reći.